iz ležišta. Ili ja sam Skoletu obe butne kosti polomio, tako da se on oporavio 2 godine. Jel on hramljao zbog toga? Da, da, i to ostala mu je noga kraća, pola treva su mu povadili, 6 metaka nije malo to, 2 u stomak, 2 u grudi i 2 u obe butne kosti. Nijedan promašaj nisam imao, tamo gde sam pucao, tamo sam i pogodio. Kažem ti, da sam teo da ga ubijem, mogo sam da ga ubijem 1. metkom. I onda bi mi ostalo 6. Ovako sam sve potrošio na njega i amonijaka je ostao 1. Njih 3 su bili, ja sam bio sam sa devojkom. Amonijaka sam pogodio uvo, mislio sam, ono, da je glava. Kad sam video da sam ostao bez metaka, išao sam na to da oni to ne znaju, ali znam ja. Oni su se povukli unutra, ja sam napolju, sam u mraku, oni ne smiju da izađu, jer, znaš, treba izaći sad, da mi ovde, ne znam kako da smo naoružani, da nas čeka klinac sa 6.35, ali ajde, izađi u mrak, da li levo, da li desno, da li iza ovih kola, iza onih, pobiće nas ko zečeve, a mi kalašnjikove da imamo ne pomaže nam.